Pa, ja verujem u to što mnogi kažu da je teže odbraniti nego osvojiti, ali ne bih se mnogo bavio time. Pre svega bih želeo da se bavim i bavimo se u stvari svojom ekipom i načinom pripreme i uopšte pripremom za ovaj turnir. Pitanje je bilo da i kako smo se pripremali. Eto, imali smo i mi ovu utakmicu u Ligi šampiona, posle toga su svi trenzi bili usmereni ka utakmici koju odigramo večeras protiv Juga iz Dubrovnika, za koju mislimo da će biti jedna prava muška utakmica protiv jedne stvarno vrhunske ekipe koja već sam im pre rekao decenijama igra jednu ozbiljnu ulogu ne samo u regionu nego uopšte u evropskom vaterpolu, tako da očekujem jednu veliku borbu, ali isto tako verujem da ukoliko mi pružimo dobru igru i maksimum da možemo se nadamo dobrom rezultatu. Ponavljam još jednom, biće siguran sam velika utakmica, velika borba. Respektujemo zaista ekipu, protivničku ekipu, ekipu Juga, ali isto tako verujemo u svoje snage i nadamo se da ćemo uspeti večeras da savladamo Jug i plasiramo se u finale.